Dobar dan. Pa vidite, stvar je apsolutno eskalirala i očigledno nije pod kontrolom. Dakle, jedan problem koji se mogao nazirati već mesecima, u proteklih nekoliko dana je ušao u jednu vrlo opasnu fazu. Od sinoć praktično imamo potpunu eskalaciju, imamo ogroman broj informacija od kojih je najveći broj opet veoma teško proveriti. Ono što je za sada sasvim jasno, dakle da se radi o jednoj otvorenoj pobuni, da je ta pobuna započela na jugu Rusije, dakle trupe su privatne kompanije Wagner napustile položaj i reone u kojima su bile prikupljene, one su se uputile ka Rostovu, vidi se dakle da su ušle u zgradu komande Južnog vojnog okruga, vidite na samom snimku da Prigožin sedi sa dvojicom generala, važno je reći ko su ti ljudi. Znate, jedan pored njega je general Junus-Bek Jevkurov, zamenik ministra odbrane, nama dobro poznat iz događaja 99. oko Slatinskog aerodroma, i drugi je general Aleksejev, zamenik načelnika glavne obaveštajne uprave. I ono što je sada sasvim jasno, dakle da se oni kreću u pravcu Voronježa, da su usput zauzeti neki veoma bitni objekti, da su oboreni neki helikopteri ruskih vazduhoplovnih snaga, pojavljuju se i snimci obaranja jednog transportnog aviona, videli smo reakciju vlasti, reakciju predsednika Putina i šta je on rekao, sa čim je uporedio najnovije događaje. Ono što je takođe veoma važno reći u ovom trenutku, to je da su naredni sati ne samo kritični, već i odlučujući, jer oni stavljaju čitav sistem na ispit, odnosno ne samo rusku vlast, već i ruske snage bezbednosti. Da li su u mogućnosti da ovu pobunu suzbiju ili će ona dobiti svoje mnogo šire razmere. Gospodine Životiću, jedno pitanje. Vi kažete, naveli ste koji su to oficiri koji su bili pored Prigožina na ovom snimku iz Rostova na Donu. I ako sam dobro razumeo, to su oficiri zvanične ruske vojske. Ljudi koji su ispod Šojgua i Gerasimova 2-3 stepenika. Da li to znači... Jedan stepenik. Da li to znači da je došlo u komandnom sastavu do podele, što bi moglo da znači da onda ta podela ide i nadole, da će jedinice da se dele. Jer ako kažete da su oboreni helikopteri, nisu ih nekakvi civili oborili, nego nekakvi vojnici. Vidite, mi to zaista ne znamo. Prigožin sada pokazuje na svojim Telegram kanalima podršku određenih jedinica sa samoga fronta. Što se tiče sukoba o kojima govorimo, vidite prvo jedinice privatne vojne kompanije, poznate nama kao Wagner. Da se razumemo, nisu jedinice paravojnih grupa kakve smo mi navikli da gledamo u sukobima na prostoru bivše Jugoslavije. Dakle, to je prava privatna vojska koja broji do 50.000 ljudi, koja raspolaže teškim naoružanjem, koja ima čak i svoju vazduhoplovnu komponentu. Dakle, sve su to strukture izgrađene uz pomoć ruske države, dakle zvaničnih državnih organa u prethodnom periodu. Da podsjetimo, Prigožin i njegovi ljudi su bili heroji. U Moskvi do juče su stajali bilbordi koji pozivaju građanstvo da se priključi grupi Wagner, da potpiše ugovor sa njom i učestvuje u specijalnoj vojnoj operaciji. Danas gledamo slike kako se ti bilbordi uklanjaju. Dakle, ovo je pobuna ne nekoga ko je bio u opoziciji režimu i komu se suprotstavljao, već ko je bio do juče, do pre nekoliko sati, sastavni deo sistema. I samo još jedno pitanje. Da li obraćanje Putina znači da je jasno stao na stranu svog ministra odbrane i da će da deli njegovu sudbinu, aj tako da kažem? Putinovo obraćanje bi bilo dosta neobičajeno za njega, trajalo je vrlo kratko i ima nekoliko važnih poruka. Jedna je, dakle, prvo poruka samim pripadnicima Wagner grupe, kojima on jednostavno poručuje da su oni zavedeni, da treba da otkažu poslušnosti, da ne treba da utiču, da učestvuju dalje u ovim događajima, što je razumljivo, međutim, postoji nekoliko mnogo važnih poruka. Jedna je, dakle, da je on ovo što se dešava nazvao otvoreno pobunom i rekao da će se oružanim putem ta pobuna gušiti. Druga stvar, ove događaje uporedio je sa događajima iz 1917. godine, nazvao ih udarcem, nožem u leđa ruskoj državi i ruskoj armiji. Sad imate tu malo tu pomešanu istorijsku svest, jer se sada govori o oktobarskoj revoluciji na jedan negativan način, a na drugoj strani imate opet negativan prizvuk kada je u pitanju Lenjinovo nasleđe, a opet sa neke druge strane se veliča Staljinov kult i Staljinovo nasleđe, pa imate neku vrstu restaljinizacije u javnom govoru. Dakle, vidite da tu ima dosta i pomešanih osjećanja i dosta pomešanih aluzija, ali slažem se sa vama, ne samo da je stao na stranu svog ministra odbrane, već on smatra da se radi o pobuni ne protiv onih koji vode vojne strukture, već da se radi o oružanoj pobuni koja ima za cilj promenu poretka u čitavoj zemlji. Hvala vam na ovoj analizi, profesore.